Gospođo Nešić, eto zbog čega ja se izvinjam što govorite drugi. Prvo moram zahvalim i vama i Srđanu Mitiću na izuzetno korektnoj saradnji. Ja sam čuo gospodina Manića, on je rekao da neće pred kameru, ali da njemu nije jasno, odnosno ne da nije jasno, nego da on kaže da sud nema kontakt sa ovim, već tužilaštvo i policija. E sad, na ovo što je sve Srđan Mitić rekao, šta vi kao tužilac, kome su takođe vezane ruke, malo zvuči čudno, reagujete? Pa gledajte, ja reagujem po prirodi svoje funkcije i samo sa tog aspekta. Tako je. Prosto moram da ponovim za javnost da pritvor određuje sud i nadzor nad pritvornicima vrši sud. Dakle, tužilaštvo sa tim nadzorom apsolutno ne može da upravlja. Bez obzira na to što pritvor inicira tužilaštvo, sad opet se vraćamo na ovu našu prirodu funkcije, da vam pojasnim koje to probleme koje ste vi, eto, za koje ste malo čas pitali kolegu Srđana, koji, eto, srećom nije imao poslednjih dana neki pritvorski predmet, a ja verujem da bi mu bilo izuzetno teško da obavi svoju funkciju odbranu u tom slučaju. Pa eto, u vezi s tim ja mogu da kažem da je više tužilaštvo u Pirotu imalo od četvrtka do juče dve realizacije sa četiri lica. Dakle, to su bila četiri zadržana lica, potom od toga su određena dva pritvora i peto lice tu figuriralo prema kojem je išao skraćeni redovan postupak. Ukratko, lice su odvezene na Niš, dovežene u privatno saslušanje. Od tog broja lica, jedno lice imalo ozbiljnih zdravstvenih problema, pružena mu je zdravstvena pomoć. I ja očekujem da to lice i dalje ima zdravstvene probleme, bez obzira što je u pritvoru. Ja sam sigurna da će njemu biti opet ta pomoć obezbedljena, ali sve su to mnogobrojni problemi koji utiču na tok vremena i na organizaciju rada. Najviše utiče to što, bez obzira na, da kažem, relativno blisku udaljenost Pirota i Niša, radi se o 70 km, jedno dovođenje iz Niša radi saslušanja ne može da protekne bez najmanje 3 sata. E sad imajte na umu i neke rokove koji teku, znači morate imati jednu kompletnu organizaciju da bi se ispoštovali zakonski rokovi.